Я сам лада и сирота, нема дарове, ама-нама, немам дарове. Я Come on.
κοστά να κυλάβε. Ο εκρέμι πασάλε, η κοστά να κυλάβε. Se ti tá tendo. Não te chamava. Ako tata umre. Ako umreš, ja ću tebe na talanu čuvati i nikome te neću dati. Ajde da mu pomoći, ocu ne žele.
Sofka poče osjećati jak, težak bol. Čisto se pokaja. Da je samo znala, ne bi ona ni pokušavala da se protivi. Samo da je znala. Ali i to nije bilo istina. Našto sada sebe pravdati, znala je. Kako da nije znala? I kad se uveri da se to mora, onda što se bar ne pokaza, kako dolikuje njoj, što odmah bez reči ne pristade.